Pa ti si pojao pinu ribu. Ja pojao ribu, si normalan. Nisam je ni omeniš, ja ne mogu očima da je vidim. Komšije, šta radite tu, komšije? Zar ne vidiš, pecam ribe. Jebeš budalo. Evo ti popi nešto, ostalo će ti platim od deda Žika. Ko da mi plati? Deda Žika. Jebaću ja Žiki, mater. Žiko, a što sad radi? Jebe. Jeli? Vidiš da može da se vozi i bez kočnica. Možda se vozi, ali ne može da se zaustavi.